I vežbam i pa pazim što jedem. Ja te, neki kažu, bar sam to čitala kao komentar, kao anoreksija. Kako anoreksija? Imam 56 kg. Ne znam, kažu da deluješ kao... Ne, kada stanem na, ne, kada stanem na štiklu, onda duže izgleda noga, tako da izgledim mršavije sa mnom. Dobro. Reci nam, bliži se Uskrs, kako ćeš ga provesti? Naravno, kod kuće sa porodicom. Šta si, jesi kupila nešto Aleksandru? Nisam još, ne, tek treba da kupim. Jesi ga učela, ono, znaš kako ide pijukanje? Imaš ono kao pred... A mali je on još za to. Pokazat ćemo mu svakako, ali... možda sledeće godine. Koji su običaji koji ćeš praktikovati ove godine? Koji su običaji? Pa ja uglavnom svake godine... Ja uglavnom svake godine isto, mislim, ono, ustanem i jako sam srećna kada dođu moji, kada dođu majka, otac kogod može da dođe, ja volim da sam kod kuće taj dan, ceo dan. Da li si postila? Nisam. Aleksandar, kako si ti ovako psihofizički, pošto evo neke tvoje kolege se žale zbog korona da imaju više preko glave, neki puti, neki beže, šta ti radi? Pa, ja nisam nigde putovala godinu dana. Pa bila sam sa sinom, samo to pričam, ali stvarno je tako bilo. Bukvalno nigde nisam išla i sada sam se toliko navikla da budem svaki sekund sa njim, da i danas kada sam trebala dođem na snimanje, bilo mi je teško da ga ostavim. Još je nešto malo bolešljiv pa me zove mama dođi, morala sam da se iskradem i da odem. Tako da mi je baš teško i mislim da će mi biti još teže kada se vratim nastupima, iako sam se jako uželjela, ali će mi biti teško da ga ostavim. On je krenuo i u vrtić, koliko je tek tada teško da se obaviš? Da li su neke suzdoradošnice bile? Jesu bile, naravno. Pa jako emotivan trenutak, mislim, to jutro kada smo ga prvi put vodili, ali se brzo navikao i iako bih ja volila za samo sa njim, ovako je bolje za njega. Treba da se socijalizuje, da uče svašta nešto po ceo dan, tako da kada dođe kući odmah vidim nešto novo kod njega što je naučio. Napunio je i dve godinice, bio je rođendan, knjiga o džungli je bila tema, kako ste proveli taj dan? Jeste. Pa bilo je prelepo. Ja bih inače proslavila skromnije taj rođendan, da smo mogli prvi da proslavimo, ali pošto nismo mogli, jer smo mi, ja mislim, negde među prvima, možda i prvi koji smo otkazali proslavu, neku proslavu, to je bilo proslava njegovog rođendana. Tako da sam ja želela da napravim taj drugi rođendan, bar približno onome što smo pripremili za prvi. Aleksandra, reci mi, ko obično pobedi kada se kucate jajima, ti i Filip? Ne sećam se. Ne mogu sećati, ne sećam se šta je bilo prošle godine. Dobro, ali pretprošle koje godine? Ne, pa stvarno ne mogu sećati, pa kako kad, nekad onekad ja, mislim. Ko je više takmičarski nastrojen? Ja. Ti, zato. I se ljutiš od njega kada izgubiš od njega. E, ja ne volim da gubim nikako i kada igram u društvene igre, šta god je u pitanju, ja ne volim. Molim te, upiši jednu društvenu igru, vas dvoje, on te pobedio. Jo, sve mu psuje vredom, tako da bolje da ti ne govorim šta on kaže. Znači da ti popušta. A jel lete stvari po kući nešto? Pa ne da lete stvari, ali stvarno ne volim da gubim. Ne voliš da gubim? Ne volim da gubim, izgovorim svašta i kasnije udržavam. U čemu ti popušta? Da zna da nema šanse da pređe preko nekih stvari, pa se on povuče. Pa uglavnom, ako sam ja nešto nervozna, ako hoću da se svađam, on me ne sluša uopšte, tako da se svađam samo sa sobom i zato se nikad nismo ni svađali, da kažem, da sad bude da izbije neka ozbiljna svađa, zato što on mene iskulira i onda to tako prođe i kao da ništa ne da. A šta ti njemu zameraš? Pošto nema šanse da se... Ne zamera mu ništa. Pa ne zamera mu ništa. Da nikada se nešto niste, da mu nešto nisi zamerila ili tako nešto... Pa ne znam, da mi kažeš ti šta ti zameraš svom mužu. Ili mamu muža. E, pa onda momku. Ali ću ti javiti, kad budem imala, ja ću ti javiti šta mu zameram. Verovato, da li je Filip u fazonu, baci čarape na jednu stranu, džemper na drugu, ti ideš u kući pa ono... Pa dobro, nekad se desi, da, evo, ajde da kažemo, eto, možda. Znači, skupljam, ono, kao skupljaš stvari za njim i tako. Pa nije baš da skupljam stvari, ne. Nije baš da skupljam stvari da se desi nekad i naravno da sam prigovorila, jer sam ja devica, onda volim da je sve na svom mestu. O, ti si pedantna baš. Da. Znači, da. Dobro.
kako su ti dalji planovi? Da li imaš neke planove, šta planiraš sa karijerom, da li imaš neke pesme? Imam nekoliko pesama, pripremam taj album koji ne znam kada će izaći, ali vidjet ćemo. Zbog trenutne situacije nemam nikakav plan, ali pripremam album. Pa je postoji youtuber, kaj, tako da vidiš svi će postoji youtuberi, ovi neki, ne znam, vlogeri, ne? Ne, ne, ne. Ne planiraš ti? Ne planiram, pa ja nisam uopšte u tom fazonu. Mada volim da gledam neke. Prvo Marija Žrifović, ono što radi mi je fenomenalno. Mnogo mi je zanimljivo i volim sve na vreme da pogledam, ali ja nisam u tom fazonu. A planiraš drugo dete kad već ne planiraš da postaneš blogerka? Pa, ni to ne planiram sad. Nismo planirali ni prvo pa se desilo, ali sada stvarno mislim da treba prođeš 2-3 godine. I moralo bi da te pitam, znam da može će biti malo neprijatno, ali ono vezano za to da ti imaš nekog ljubavnika, što je bila priča, pa možemo samo da kažemo. Ja znala sam. Pa da kažemo, glupo bi bilo da ja kao novinar tako nešto ne pitam, prosto. A ko će da pita nego ti od svih ovih ljudi? Mislim, šta da komentarišem to uopšte? Pa reći ne mislim. Pa što uopšte da, mislim, glupa priča potpuno, ja ne znam čime je to uopšte izazvano i kakva je namera bila. U stvari zna se kakva je namera bila, ali uopšte neću to komentarišem glupost. Ili kako je reagovala? Kako je odreagovala, smejao se, naravno. Mislim... Smejali ste se zajedno, verovatno. Pa naravno. Da postojite ljubomora i provera telefona i tako? Ma ne, ja njemu nikad nisam uzela telefon, niti on meni ima kakve.